Я там дану животу влета. В епизоди Ноч вещица. Vule, očekivala sam te. Znam, Živana. Vidim da si došao da se raspitaš oko izbora. Kako si sam uspela to da pogodiš? Vidim da sumnjaš u moje sposobnosti. Da sumnjam, ne bih dolazio, Živana. Uostalom, ona fora sa Parizorom je super prošla, tako da imam još poverenje u tebe. Vidim, Vule, da opet mutiš nešto s kriminalnim klanovima. Ne vidim više, ne vidim, ali vidim da ćeš podmetnuti lažne glasove na izborima. A prekršit ćeš i predizbornu tišinu svojim medijima. Živana, mislim da ti ovo dovoljno za večno slepilo. Tu imaš eventualno za pogoršanje dioptrije. Hajde, reci mi, hoću li da prođem na izborima, a da mene provale? Ma jok, Vule, ali baš te briga, tako si i do sad. Pa dobro. Jedan dan u životu, Vule, da!